Zdravo, Osmane. Dobro Prvo vam večer. se zahvalim što ste otvorili vrata svog doma i što će naši čitaoci i gledaoci imati priliku da zavire u čuvenu vilu na Zvezdari. Htela bih ovako sad u novogodišnjoj atmosferi da vas za početak pitam da malo sumiramo utiske 2023. godine. Šta je za nešto najlepše što se desilo ove godine? Koji su neki najlepši momenti koji su obeležili ovu godinu? Meni lično? Da. Pa ima ih dosta sad, ne znam, zaista. Recimo, eto, desio mi se taj peh, da kažem, sa sinom, tako da kad je on izašao iz tog, da kažem, zatvora, tad sam bio srećan, naravno, posle tog njegovog stanja tamo gde je bio i svega ostalog. To mogu da kažem da sam bio jako srećan kao otac, kao, razumete, mada su mnogi, eto, to kritikovali, da valjda nisam trebao da se radujem svom sinu, izlasku njegovom, tako da, eto. I ima dosta, kao i svake godine, ima uspona i padova, da kažem. Sad, u mom životu. Kad ste već pomenuli, jasno je svima da je to bio i najteži period za vas kao roditelja. Kakva je sad situacija sa Šavijom? Ona je nešto skoro se oglašavala. Znam da ste se vi bili izmirili, da ste vi i ona konkretno zakopali ratne sekire, što ja se kaže. Ja i ona smo mic tako dolazili do nekih eto poruka, da čuli se i šta ti ja znam i bili smo u korektnim odnosima. Ja sam i sad sa njom, nadam se da i ona, samo eto, prestali smo nekako da pišemo. Vidim da je sad počela opet nešto da kritikuje, da napada, to je njena stvar, ne mogu da se mešam u to, tako da jednostavno nemam ništa protiv te devojke, ima pravo da radi sve što ona pomisli da treba da radi, naravno. Ona je vas bila prva kontaktirala i sad skoro nešto opet bila objavljivala. Da li vas je nakon toga opet možda stupilo kontakt sa vama? Nije. Kažem, nešto smo mi u početku bili, mada ja nisam nikad bio protiv nje, niti protiv njenih roditelja, daleko od toga. Uvijek sam govorio sve najlepše za njih. Međutim, ona je počela nešto s ovim grupama fan, šta ti ja znam, počeli su mene da pljuju. Onda smo se mi malo kao zaratili. Međutim, eto, to je sve palo u vodu, izmirili smo se. Ja mislim da, što se mene tiče, ja sam i dalje sa njom okej. Čak smo trebali, kažem opet, eto, ponavljam se stalno, da se i vidimo, da odem ja tamo u Novi Sad, pa onda gde ćemo, šta ćemo, pa da ne budu novinari, pa znate već kako ide ono. Pa me ona, eto, zvala i da dođem kod nje u goste u kuću, da eto, dođem na kafu, na neki sok, šta ti ja znam. Međutim, ja nikako, nekako nisam hteo da idem da, eto, s obzirom da znam kakve su situacije, šta može sve da se izdešava, nisam hteo da sebi dozvolim taj eto, da odem i da, možda što se kaže, odem mečki na rupu. Ne mislim ja da bi ona devojka nešto uradila, ali nisam teo da rizikujem, verujte mi. Sad se bliži novo suđenje, je li tako? Da li onda postoji mogućnost da se tu vidite? Na suđenju ja neću biti sigurno. Suđenje ću provoditi kod kuće, naravno, ali neću se pojavljivati tamo. Jer to je za mene nekako, teško mi je to da sve gledam i da budem jednostavno tamo. Sad ćemo malo neke vedrije teme. Okay. 2023. definitivno i vi ste bili voditelj Radio Amnezije. To se mnogo dopalo publici realitija. Kako je to uticalo na vas? Kako ste iskustvo stekli? Kako je bilo ulaziti među takmičare? Meni je jako lepo iskustvo. Inače, voleo sam da vodim tu radio emisiju. Dobio sam i ja razne pohvale na Instagramu i tim i društvenim mrežama. Tako da, eto, radio sam ono kako sam mislio da je najbolje. Tako da, eto, čak bi na neki način i možda i volao da se vratim u tu emisiju, ali sad sve zavisi od produkcije. Sad je Janjoš tamo trenutno i Kačavenda, pa ako im nekad zatrebam, ja sam uvijek tu. Publika dosta komentariše da nedostaju vaše rime i iskrenost u svemu tome, pošto je to pravilo haos. Pa dobro, ja se šalim na te način kroz te rime i malo sam ja sarkastičan i sve ostalo, ali volim da otkrivam te, da skidam njihove maske i jednostavno, bavim se tim realitijem od samog početka, od broja 1 pa nadalje, tako da mogu da pretpostavim unapred neke situacije i jednostavno, nekako mi je Bog dao da mogu da ljude provalim i da znam šta ko misli unapred. Vi ste nastavili radio emisiju na TikToku i na YouTubeu. Da, na TikToku držim te emisije, a na YouTubeu se isto oglašavam, tako da, eto. I tu ima jako zanimljivih gostiju, jako zanimljive stvari se saznaju. Ja moram da pitam, da li je otkriveno koja matorina drugarica je vozila Mateju Car po Beogradu?
to je mnoge zanimalo i to se dosta komentariše. Jes, mislim, nije, ja ne znam lično, nisam bio prisutan tamo da bi mogao da kažem, ali otprilike jeste otkriveno. Mislim, ono, sad mislite da vam kažem? Da, nek to bude kao novogodišnji poklon za našu publiku. Pa ne znam, ne bi, ja sam sa tom devojkom isto dobar, tako da zaista ne bi, verovatno i vi pretpostavljate ko je, ali... Pa svi sumnjaju na Sandru Rešić. Pa ne znam, to ste vi rekli. Okej. Inače, ovim putem pozdrav za Sandru Vesić, tako da. Moramo se dotaknemo i Stefanovog ljubavnog života. Da. On se ove godine i ocelio, tako, iz... Ocelio se, da, još letos je napustio naš dom. Je li on teško palo, ili čudno bez njega sad ovde? Pa da ti kažem, pravo jeste, fali Stefan uvek, mada on svaki dan, svakodnevno dođe ovde. Tu mu je majka isto u kraju, tako da ima obavezu, šeta svog psa. Ovog jednog je ovde donao još iz Crne Gore sa Jovanom kao mladunče i onda je ostao tu. Samo što se mi i ja i Tina se bavimo ovim psama, on svojim asom i tako. Inače svaki dan, svakodnevno je ovde, tako da... Ali jednostavno kao fali, naravno. Da. On sad ima i devojku koja inače nije iz javnog sveta. Koliko vam je drago što je možda i pronašao neku osobu koja nije sa scene, strade, iz realitija? Znate što da vam kažem, on svaki put nađe osobu, ali treba je zadržati. Tako da nemam ništa protiv te devojke. I lepa je i ovako je pristojna devojka, kvalitetna. Jednostavno, sad što nije iz jednog života, to ne mora da znači da je ona bolja ili gora od drugih. Tako da... Vidjet ćemo sve. Dosta sam ih nekako hvalio i ih sjaset, tako da sve su nekako na svoj način bile korektne i fine, dobre. Međutim, on će odlučiti kad će stati na taj ludi kamen, to sve zavisi od njega. To sam baš i tada vas pitan, da li u 2024. možda priželjkujete neku svadbu? Ja se iskreno nadam i volio bi da mu se to desi. I jednostavno da, ako Bog da, da se ostvarim eto i kao deda. Dobro, ja sam deda po godinu, ali eto. A da li možda više priželjkujete da Stefan još jednom uđe u elitu sljedeće godine, da se pokaže... Znate što, ja sam priželjkivao i ove godine, imao dobru ponudu da uđe i sve ostalo, treba još od početka da bude tamo. Međutim, eto, desila se ta devojka koju se on zaljubio i eto, ne mogu da kažem da zbog nje nije ušao, ali zbog njegove ljubavi prema njoj je on ostao napolju. Međutim, eto, pa su se sad malo i skoro posveđali, pa sam eto, igrom slučaja pomislio da će možda ući za novu godinu, pošto mu se već pružao ta šansa. Međutim, oni su se opet pomirili, tako da vidjet ćemo. Pa ništa, iskreno bih volio da se i sa devojkom dogovori, pa i da uđe u tu zadrugu, a da u elitu sadašnju, da. Pa dobro, Stefan je realno već jednom učestvovao i pokazao da je bio veran u toj sezoni devojci, tako da ona ne bi trebala da strahuje. Nadam se da bi i ove sezone isto to pokazao, ali bi možda bio malo bolji govornik za crnim stolom i pokazao bi neke druge svoje kvalitete. Poznato je da ste nekog od prve zadruge komentariše reality, ljudi cijene vaše mišljenje i vole da čuju, pa bih voljela onako da napravimo neka predviđanja za 2024. godinu. Šta možemo da očekujemo od elite? Šta mislite, recimo, ko će da uđe, ko će biti diskvalifikovan? Pa iskreno, ja da sam produkcija, da se bavim time, ja bi ubacio majku od Anite, to bi bila prva. Pa bi ubacio muža od ove, kako se zove... Janjušove, sad znam početim. Da, Asmi, i stanije odmah. To bi bile priče, da eto, damo i tim ljudima šansu da i oni dođu da kažu svoju neku istinu. Ili eto, laž, otkud ja znam, ali opet kad su dve strane tu, pa mogu da se i sukobe i da mi kao gledalci sami provalimo ko je kriv za sve što se dešavalo u njihovim životima. Tako da bi ja iskreno voleo to, pa mogla bi i ova devojka iz Hrvatske od Anite da uđe. A Mateja. Mateja. Da, to si nešto i pisalo da bi trebalo. Ušao je dečko juče, nemam ništa proti njega, okej, dečko iz Pančeva, tako da Ali ne vidim tu nikakve boljitak realitija. A kako vam se čini sad ovo sa Anđelom i Matora, ceo taj odnos, da li je to osveta, igranje realitija? Ne znam, ja Anđela lično poznajem i Matoru lično poznajem, on je okej, korektan momak, zgodan, lep, ali on, koliko ja vidim, ima samo tu lepotu. Nemate neki X faktor. Kažu ljudi da nema energiju. Nema tu, pa taj je tu energiju, njemu to fali i unutrašnja ta lepota. Sve ostalo je... Pa evo vidimo da i Anita je još uvijek i mlada i ne zna šta hoće, čim se ona zaljubljuje u onako vizualno na prvi pogled. A da li ovo sve možda osveta Matoroj s njegove strane? Ajde, nevjerojatno.
ili će možda na kraju da kaže, eto, učinio sam ti dobro delo, jer sam znao kako je ta devojka i svi, da vam kažem nešto, ja nisam verovao u taj brak. I dosta ljudi nije verovalo, ali matura koja je matura, ona se zaljubila, ne možda i kažeš ništa loše, naravno ćeš uvijek biti uz nju. Ali se vidjelo to iz aviona da taj brak neće dugo putovati. A Neli i Janjuš? Janjuš je bio i vaš kolega prošle godine. Ja, to su takve... ne znam da koliko vam odgovara da ja sad pričam, ali mislim da su foliranti neviđe. Pričajte iskreno, naravno. Ovo je najbolja Janjuša sezona što se tiče tog performansa njegovog, ali opet je lažan u svemu što radi i ovaj... Također i Aneli isto, tako da od ljubavi tu nema... Je li ovo petljanje ša u priču sad čisto da si izbio prvi plan? Pa čisto izgleda ovaj oni... Čim neko ovaj, ono dizanje prvo, onda ovaj ima fali to, pa se onda svađaju međusobno i dižu. Veštački se prave od prve zadruge pa nadalje, sve se nadovezuju na iste priče i meni je to, eto, samo mi to malo nije realno, ali eto, to su igrači. Ja nisam bio unutar da bi mogao da... Možda bi ja to sve radio, ali sve zavisi od... A ša? Opet izdaja, opet krah braka. Njega vidim već u maju, njega će produkcija pustiti da se on još krčka, još je rano da on izađe, ali bit će, ja mislim, nadam se toboga negde u maju, bit će preskakanje. Da li bi, što mislite, da li bi se Vanja pojavila u realitiju? Kako? Da li postoji mogućnost nekada i Vanja uđe u realiti? Pa, devojka se često pojavljuje na ovim... na TikToku, tako i često daje neke izjave, ne bi me čudilo da uđe, a bilo bi i dobro da uđe. To bi bilo tek isto ovaj... Znam da je Zvezdan Slavnić bio jedan od vaših gostiju u emisiji i da se tu baš pričalo o njegovom ulasku u elitu. Da li bi on mogao se pojaviti? Da, mi smo onako neformalno pričali o tome, mada bi ja volao da taj dečko bude da uđe ovaj u... To neko suočavanje sa Kačavendom. Pa i to bi bilo dobro, mada ne vidim to neko suočavanje, pošto ona za njega sad vidim priča lepo i ovaj, ne bi dolazilo do nekih sukoba. Ali eto, možda bi Janjuš pao u drugi plan i svi ovi momci koji su sada kao ovaj, eto, na nekom glasu, što se kaže, car ne verujem da će da ulazi, pošto ima napolju, već ga čeka i ženitba i čekaju dete, tako da ne verujem da bi car ušao, ali eto, fali neka dominacija tamo. A šta mislite, neke tri diskvalifikacije koje bi mogle se desiti? Ko je tu slab? Pa Miljana je dobra ova sezona, ali opet kažem za Miljanu, nikad se ne zna da li ona može što da bude. U vezi sa Zolom, da napravi neku glupost koja će to skupo koštati. I kao i uvek, sa diskvalifikacija biće, ne bi želeo, ali ja to vidim nekako pretpostavljam da će biti ša. Neće on napraviti nikakvu glupost i nauditi nekome, a i sam sebi će da, eto, mislim da će da preskoči i da ode. I može ova mala, kako se zove ova, pomozi mi sad... Što je s njim, i ona mala? Ne, Bojana. Aha, Bojana. Ona se mnogo tu kurče, malo se onako zastupa taj neki moral i sve ostalo. Međutim, ne znam, mnogo je nekako... afektivna, hoće pravi probleme i mislim da tu možda dođe do nekog sukoba da ona napravi problem. A i svake godine za novu godinu u eliti neko on unosi paketiće, neki jači igrač koji napravi pometnju. Šta mislite, šta bi sad bio pravi potez, ko da se pojavi 31. ili 1. da donese paketiće takmičarima? Pa ja bih volio lično da dođe Filip Car, ako je u mogućnosti naravno da dođe. Da, to bi bilo zanimljivo. I za sam kraj ću da vas pitam, koje su neke neostvarene želje iz 2023. godine? Šta želite i sebi, i porodici u 2024. Želim kao i uvek, što je normalno, zdravlje prvo na prvom mjestu, pa sve ostalo. Sve ostalo je, ovaj, kažem opet, moguće i nemoguće, tako da kroz sve faze smo prolazili u životu, tako da ne može ništa nas iznenadi. Naravno, volao bi da se ostvarim kao deda i da se Stefan napokon skrasi i oženi i eto. Hvala vam. Hvala još jednom što ste nas ugostili. Hvala.